Dragi prijatelji, večeras ćemo obraditi jedan slučaj koji se desio 2014. godine u decembru mesecu. Desio se u jednom malom mestu na severu Vojvodine. Ovaj događaj je klasičan slučaj femicida i on ne sme biti zaboravljen. Jedna porodica živela je u jako turbulentnom odnosu u samoj toj zajednici. Porodicu koju su činili supruga i njihovo dvoje dece je bila sve samo ne skladna porodica. Mnogo je toga bilo loše u kompletnoj ovoj zajednici i stalno je bilo svađa, a bogami i nasilja. Ono što je jako interesantno, to je da u porodici suprug nije bio alkoholičar, kako je to neko nepisano pravilo kada ima nasilja u porodici. Naime, ovu porodicu su činili Andreja, koja je bila stara 40 godina, i njen suprug Gabor, koji je bio star 48 godina. I živeli su u jednom gradu na severu Vojvodine. U ovom gradiću Gabor je imao kuću koju je nasledio od svoga oca, imao je i okućnicu, imao je nešto zemlje koje je obrađivao kada bi stigao, a inače ova porodica se izdržavala i od nadničarenja. To je sasvim normalna stvar, ništa ne vidim loše u tome. Međutim, kada se radi o takvim porodicama, neko nepisano pravilo je da u takvim porodicama finansijska ona strana je nekako nerešena, u smislu te porodice koje moraju da idu kako bi dopunile svoj budžet u nadnicu, obično su porodice koje ne stoje dobro finansijski. Sada, normalno je i za poštovanje kada ljudi odlaze kako bi obezbedili svojoj deci sredstva za izdržavanje i naravno da dopune svoj budžet. Nema tu ničeg lošeg. Ne mogu svi biti bogati i da svi žive od svoje zemlje. Na kraju krajeva mnogi nemaju dosta zemlje kako bi funkcionisali i tako dalje. Naravno, ovaj čovek nije imao stalni posao, nije bio zaposlen u nekoj firmi, a ni njegova supruga. Ona je ponekad, kada je slobodna, mimo tih nadnica i dnevnica koje je išla da radi na nekim imanjima, ona se brinula i o ljudima kojima je bila potrebna pomoć u kući. Obično su to bile žene u nekim starijim godinama. Andreja se brinula o njima zato što su bile same i obično su to bile žene koje su bile u penziji i plaćale su po dogovoru to što je Andreja njima pomagala u smislu kuvanje ručka, čišćenje stana ili rad nešto tamo oko okućnice. I sve je to funkcionisalo na neki prvi pogled normalno. Malte ne, nikakvih tu prigovora ne bi bilo kada se onako posmatra sa strane. Međutim, nešto u toj porodici nije bilo kako treba. Bilo je trulo, ne samo zbog čestih svađa, nego i otac Gabor je bio jako specifičan. Pre svega, bio je čovek koji je imao preku narav. Znao je da izgrdi, pa neretko i da istuče svoju ženu, bar po pričama komšija, da je okarakteriše krivom ako nije skuvala recimo čorbu kakvu on baš želi. I onda to uzme kao povod i istuče je. Barem je to priča komšija. Sada, Andreja je to trpela godinama, oni su u tom braku dobili prvo ćerku, a posle nekih 7 godina dobili su i sina. Tako da iz zajedničkog braka imali su ćerku od 15 godina i sinčića od 8 godina. Međutim, Gabor je 2009. godine obljubio svoju maloletnu 15-godišnju ćerku i ko zna šta je još radio, možda ju je i tukao i svašta nešto. To samo je on znao u tom trenutku i nesrećno dete koje je preživelo veliku traumu, ali ćerkica se požalila svojoj majci, što je po meni sasvim normalno, i Andreja je prijavila Gabora da je on silovao njihovu maloletnu ćerku te 2009. godine. Po zakonu Republike Srbije tada u tom periodu najveća kazna
za silovanje neke osobe bila je 8 godina, a za rodoskrnavljenje, odnosno za incest, predviđena je zatvorska kazna od 6 meseci do 5 godina. Takav je naš zakon tada bio i dan danas je za rodoskrnavljenje ta kazna, što lično smatram po meni da je jako mala i faktički simbolična. Ono što moram da kažem da je to suđenje bilo jako potresno za kompletnu porodicu, posebno za Andreju, zato što je ona živela u kući svoga muža. Ona je smatrala da ona nema gde da ide iz kuće, mada je bila jako ljuta na supruga, što je i normalno, ne ljuta nego besna. Obično mnoge žene urade i mnogo opasnije stvari od prijave policiji, neretko dignu ruku na svog supruga, što ne savjetujem ni jednoj dami da to uradi, bez obzira koliko god da su doživele teško, što je i sasvim normalno, kada saznate da vaš suprug sa kojim imate dete da je obljubio vašu zajedničku ćerku ili bilo šta drugo uradio loše, nemojte preduzimati nikakve radikalne i opasne metode, nego prijavite to policiji. Oni dalje znaju kome treba dalje šta prijavljivati. I Andreja je uradila ispravnu stvar što je prijavila svoga supruga, njemu je suđeno i on je osuđen na 4,5 godine zatvora. Suđeno mu je za 2 krivična dela, za delo obljube maloletnog lica i suđeno mu je za rodoskrnavljenje, zato što je imao seksualni odnos sa rođenom ćerkom. I smatram da je ta kazna od 4,5 godine zaista mala i simbolična. I po tadašnjem zakonu, a o ovom sadašnjem zakonu da ne pričamo. Sada je zakon promenjen, može za silovanje maloletnog lica da se dobije i doživotni zatvor, što pozdravljam, a ovo za rodoskrnavljenje i dalje je ostala kazna od 5 meseci do 5 godina, zavisno da li je osoba maloletna ili ne. I smatram to zaista premalom kaznom. Bilo kako bilo, Gabor je ovu kaznu izdržavao u KPZ-u Sremska Mitrovica. On je dobio iskraćenje ukazom predsjednika 2012. godine, svi su dobili amnestiju, dobio je i Gabor. Ono što moram da napomenem da postoje neka krivična dela koja bi trebala da budu izuzeta iz tih ukaza o pomilovanju, amnestiji i tome slično. Zašto? Zato što se recimo stalno ponavljaju i određena krivična dela kao što su recimo silovanja, kao što su prevare i raznorazna dela tog tipa, recimo falsifikovanje, to rade osobe koje ne mogu da se resocijalizuju. Smatram da za silovatelje ne treba biti nikakva amnestija iz razloga zato što se uvek ponavlja krivično delo silovanja. Nema ni jednog silovatelja koji se resocijalizovao i kasnije pokajao za to što je uradio i ne postoji silovatelj koji nije ponovio svoje krivično delo. Sada tu ima raznih profila silovatelja. Ima oni koji siluju starije osobe, ima silovatelja pedofila koji napadaju decu i iz tog razloga pozdravljam zakonodavstvo što je promenilo ovu kaznu i od mogućih 8 godina predvidelo je i mnogo strože kazne, pa čak i najstrožu, odnosno doživotnu. Takođe, kod ovih silovatelja, ja ne znam iz kog razloga, oni su u zatvorima zaštićeni kao beli medvedi. Svi znamo i iz filmova i iz raznih priča, iz zatvora, iz tih hronika, da su silovatelji izloženi maltretiranju od strane ostalih zatvorenika. Međutim, u praksi to nije tako, zato što oni pravi kriminalci ne mogu ni doći, niti imati bilo kakav kontakt sa njima u zatvoru. A zašto? Zato što ta vaspitna služba u zatvorima, tu uprava zatvora nema veze sa tim, tu čuvari ne odlučuju o tome, nego oni koji rade u vaspitnoj službi, kada to lice dođe na izdržavanje kazne, kada obave razgovor sa njim, kada pročitaju
njegov dosije, vide tamo koga je silovao, šta je uradio i ne znam iz kog razloga silovatelji i pedofili se tretiraju kao neke zaštićene vrste životinja. I kada pročitaju njihov dosije, kada vide oni koga su silovali, šta su uradili, da li je to u pitanju neka starica, dete ili šta već, oni kažu ti si gospodine ili već druže ili kako ga nazovu imenom, ti si uradio takvo krivično delo da mi tebe ne možemo sada staviti na nekom bloku gdje su opasni kriminalci jer bit ćeš izložen maltretiranju. I oni ih stavljaju u neki deo zatvora koji je obično predviđen za poluotvoreni zatvorski tip izdržavanja kazne, gdje su obično ljudi koji su napravili krivična dela iz saobraćaja ili privrednog kriminala, što po meni, opet je to neka sada druga priča, nećemo o privrednicima i o privrednom kriminalu, ali znači taj poluotvoreni deo predviđen je za osuđenike koji se ne tretiraju kao opasni kriminalci i koji ne predstavljaju opasnost za ostale zatvorenike iz ovih ili onih razloga. Jer zna se, ako se neki momci bave ozbiljnim kriminalom, ako je to u pitanju recimo narkokriminal, postoje znači grupacije koje se ne podnose između sebe. I onda se sada vodi računa da oni ne dođu u kontakt sa protivničkim klanovima i stavljaju se u one najopasnije blokove, gde je strogi nadzor čuvanja, imaju ograničeno kretanje u tim blokovima, izlaze samo kada je ta šetnja od 2 sata ili već možda i manje, ali mislim da je 2 sata sada minimalna ta šetnja u zatvorima. I vodi se računa da na tom bloku slučajno ne dođe neko lice koje je pedofil ili silovatelj. Gde odlaze onda pedofili ili silovatelji? Kao što sam rekao, odlaze na onaj šareni blok koji podsjeća maltene više na neko zabavište nego na zatvor i obično se bave gajenjem cveća, čišćenjem kancelarija ovim upravnicima, čuvarima i rade tako neke poslove koji su u zatvoru laki ili se postavljaju da rade tamo u onim perionicama veša, svašta nešto im se nađe kako bi im se udovoljilo. I mogu vam reći da se najviše zgrozim kada pročitam uhapšen je pedofil ili silovatelj koji je ponovio svoje krivično delo po 4. put i koji je robijao svoju kaznu te u ovom zatvoru, te u onom zatvoru i zbog lepog ponašanja uvek je dobijao skraćenje. I posebno se iznerviram kada pročitam da je neko lice dobilo kaznu zbog izazivanja neke teške saobraćajne nesreće sa smrtnim ishodom. Recimo, dobilo je 6 godina kazne, zato što je zbog njega nastradalo jedno ili više lica, dobija recimo skraćenje maltene pola kazne. A da ne pričamo da odmah ide u otvoreni deo i da se prema njemu ponašaju kao da, eto, oni su krivi što je on došao da izdržava kaznu, maltene samo što mu se ne izvine, izvinite što moramo da vas držimo ovde, eto, odmah dobijate otvoreni deo, možete da koristite i vikende i svašta nešto i na kraju sudovi po nepisanom pravilu, ali to je zapravo pravilo, tim licima daju skraćenje kazne odmah posle izdržane polovine kazne. Tada su povećali i tu kaznu na 12 godina, bila je maksimalna 8 za saobraćaj, znači neko može autobus pun putnika da ubije zato jer je bio pijan, dobija 8 godina, kao što smo imali slučaj sletanja autobusa u Tisu, gde je poginulo 10-ak ljudi, vozač autobusa, bez obzira što je bio kriv, dobio je 8 godina zatvora. Izašao je posle 6 godina. Takođe smo imali slučaj autobusa GSP koji je ubio studenta i devojku, a usput je zgazio brata i sestru, znači ubio je 4 ljudi koji nisu imali ni 20 godina života i dobio je svega 2,5 godine zatvora jer je ustanovljeno da je autobus imao neki kvar, da li u menjaču, da li u kočnicama, ne znam šta se desilo, ali niko nije maltene odgovarao. Pitanje je da li je izdržao i te 2,5 godine. A vlasnik autobusa sigurno da ništa nije odgovarao.
svi su krivi u saobraćaju, a na kraju niko nije kriv sem žrtve. Sećam se slučaja kada je tramvaj zbog velike brzine izleteo na trotoar i ubio pešaka na trotoaru. I opet je bio pešak kriv što se našao na pogrešnom mestu u pogrešno vreme. Isto tako i silovatelji krive svoje žrtve, da su se obično našle na pogrešnom mestu i da su ih izazivale, zato što su neprikladno bile obučene. Mnogi silovatelji koji su uhapšeni, recimo na Mostaru, krivili su u toku leta devojke da su bile izazovno obučene i malte ne da su provocirale na silovanje, a one su se vraćale sa plaže, sa Ade Ciganlije. I ne znam kako to treba da izgleda devojka usred leta kada se vraća sa plaže. Ona je obučena za to doba godine pristojno, vraća se sa plaže. I obično se radi o devojčicama koje nisu ni punoletne. I tamo ih sačeka neki manijak i siluje ih. Bilo je, recimo, čak i pripadnika vojne policije koji su bili serijski silovatelji. Pa mu se gledalo kroz prste i on dobije 7 ili 8 godina zatvora za 12 ili 15 silovanja, a malčanski berberin, koga uopšte ne pravdam, on je itekakav zločinac, on je strašan zločinac koji je uvek ponavljao svoje krivično delo, kao i svi silovatelji. On je zato što je izvršio krivično delo otmice, pokušaja silovanja, maltretiranja svoje žrtve maloletne, što je ošišao, što je držao tamo na nekom groblju i izložio je psihičkom maltretiranju i strahu, dobio je kaznu doživotnog zatvora. Ali pitam se samo da je kojim slučajem bio oficir Vojske Srbije ili možda pripadnik MUP-a ili, ne daj Bože, pripadnik neke političke partije, da li bi uopšte dobio takvu kaznu ili da li bi uopšte bio osuđen? Ko zna? Sada što se Gabora tiče. Gabor je zbog silovanja svoje 15-godišnje ćerkice dobio 4,5 godine zatvora i to za 2 krivična dela. Za krivično delo skrnavljenja i krivično delo silovanja. Po tadašnjem zakonu on je maksimalno mogao da dobije 13 godina, ali on je dobio 4,5. Jer ga je navodno devojčica izazivala svojim provokativnim ponašanjem. Zamislite, izazivala je svojim provokativnim ponašanjem rođenog oca i možda je sudija poverovao u tu priču i dao mu je 3 puta manju kaznu od maksimalne koju je Gabor u tom trenutku mogao da dobije. Sada, šta se dešava? Gabor odlazi na izdržavanje zatvorske kazne. Tamo ga tretiraju kao belog medveda, stavili su ga da se brine o cveću u tom poluotvorenom delu zatvora u Mitrovici. Zalivao je tamo cveće, slušao je Mozarta i ubeđivao je svoje cimere iz zatvorske ćelije kako on nevin je u zatvoru jer njegova ćerka ga je izazvala da on uradi obljubu s njom jer ona je faktički tražila to od svog oca. I da li su to njegovi cimeri njemu verovali, a mislim da jesu, jer pretpostavljam da su bili uglavnom ona priča i oni pedofili, silovatelji, možda privredni kriminalci ili učesnici u saobraćaju. I to su upravo te grupacije koje uvek optužuju nekog da je on kriv zato što ovaj robija. Ovaj u saobraćaju krivi žrtvu, eto jesam popio, ali gde baš da se ovaj nađe u tom trenutku da prelazi pešački prelaz? Baš tad našao da mora da pređe ulicu. Ja naišao slučajno pijan, zgazio sam ga. Onaj pedofil kaže, mislim onaj dečkić tamo bio je bezobrazan, stalno mi je nešto namigivo, ja jesam bio njegov učitelj, ali on me je provocirao. I kad smo imali onu letnju školicu u prirodi, ja sam objasnio neke stvari detaljnije kako se prolazi u životu i evo sad robijam celih 5 godina zatvora. A da je bio normalan, da me nije provocirao, da mi se nije smejao, da nije namigivo, ja ne bi obratio uopšte pažnju na njega. Jer ima i druge dece još lepše od njega.
Eto, takvi su pedofili. A šta govore ovi iz privrednog kriminala? Privredni kriminal po meni treba da se tretira kao terorizam. Iz mnogih razloga. Jer po svakoj liniji oštećujete bezbednost države. Znači, kada stavite ruku u državnu kasu, vi oštećujete bezbednost države jer slabite vojni sistem, policiju, sudstvo, zdravstvo, saobraćaj, sve moguće grane. Ali kod nas se privredni kriminal tretira kao delo koje je u opisu zanimanja koje radite. Jer ako ste recimo direktor neke banke ili nekog preduzeća, a niste pokrali to preduzeće ili tu banku, vas tretiraju budalom i smatraju vas nesposobnim. Kakav je to direktor nekog preduzeća ako ne ume da krade? I kakav je to pčelar kada tamo vadi onaj med da ne oliže svoje prste? Eto, oni to tako upoređuju taj privredni kriminal sa grehom jednog pčelara koji je olizao svoje prste zato što je vadio sopstveni med. I mi smo generalno kao nacija krivi za neke stvari koje nam se dešavaju. Moramo da se menjamo iz korena. I to nije problem samo u zemlji Srbiji, to je problem u celom regionu. Maltene nas po tom pitanju ove skandinavske zemlje upoređuju sa afričkim zemljama. Jer bukvalno privredni kriminal i korupcija kod nas je nešto što je samo uporedivo sa Afrikom. I ništa drugo. Mislim, takvi smo mi kao ljudi, jer smatramo što je više neko pokrao para kao direktor, on je sposobniji. Zato nam se i dešavaju ovakve stvari, koje su i predviđene zakonom, ali ne mogu da se sprovedu u delo, jer nema se para za to. A nema se para jer su pokradene. Ti koji su pokrali te pare, oni se nalaze u najboljim delovima zatvora i osuđeni su na neke smešne zatvorske kazne. I upravo ti koji su silovatelji, koji su pedofili, oni im čiste sobe, poštuju ih, zato jer ovi koji su se nafatirali puno love, oni na kantini kupuju, znači, cigarete, kafu za celu sobu, da bi bili poštovani. I svi im se obraćaju sa direktore, dišo i tako dalje i tako dalje. Ali ovde je sada priča o nekom sasvim drugom profilu ljudi, o silovatelju. I pričamo o Gaboru koji je silovao svoju ćerku. Osuđen na 4,5 godine, koje nije ni izdržao. A zašto nije izdržao te 4,5 godine? Pa dobio je pomilovanje. Jer zakon o amnestiji i o pomilovanju predviđa i ove ljude u toj grupi, bez obzira što oni stalno ponavljaju krivično delo silovanja. I ja sam ubeđen da je Gabor ko zna koliko puta silovao svoju ćerku i pre nego što je to njegova žena saznala. Mislim da je taj proces trajao bar nekoliko godina. Ali, eto, on je svoju kaznu izdržao 3 godine i 8 meseci, dobio je skraćenje od godinu dana i izašao je. Izašao je krajem 2013. godine. Šta se u međuvremenu dešava? U međuvremenu njegova supruga, Andreja, živi sa svoje 2 dece u kući koja je kuća njenog muža. Nema gde da ode, država joj nije našla nikakav posao, ona i dalje se brine o starijim osobama. Ide neretko da radi i u nadnicu na poljoprivrednim poslovima. Nema stalni posao, stalno je u strahu da li ću imati novca za ovo ili ono što mi je potrebno deci sutra ili preko sutra. Stalno je u tom nekom grču. Ono što joj se desilo dobro, kako je ona to doživjela u tom trenutku, da je njena ćerka postala punoletna, da je našla normalnog dečka, da se udala i da je zasnovala svoju porodicu. I otišla je da živi u nekom drugom gradu u Šumadiji. Tako da je ovo za Andreju bilo maltene rasterećenje. I sigurno da jeste. Jer šta je preduzela socijalna služba ono što po zakonu treba da preduzme? Zakon je lepo predvideo šta se radi sa samohranim majkama koje su izložene ovom tipu nasilja u porodici. Jer pazite, supruga sada čeka izlazak svog muža iz zatvora, zato što ga je ona prijavila za silovanje ćerke.
Nasilje u porodici po meni ne prvog stepena, nego ravno ubistvu. Čovjek je za ovo trebao da dobije doživotni zatvor. Dobio je trećinu od maksimalne kazne koja je predviđena bila u tom trenutku, a država za sve to vreme nije uspela preko socijalne službe da ovoj jadnoj ženi Andreji pronađe niti prinudni smeštaj, ne u sigurnoj kući, nego kada kažem smeštaj, mislim na stan. Ova žena je trebala da dobije stan i trebala je da dobije posao u nekoj firmi kao samohrana majka. Jer kako mi možemo očekivati od žena da prijavljuju nasilje i nasilnike ako ih država ne zaštiti? I sve je to predviđeno, ali ništa nije urađeno. Ni tad, niti se radi sad i sumnjam da će se raditi sutra. Svi to gledaju kao, ma to nije nikakav problem, to se nama ne dešava. Pa u našoj zemlji je ubijeno samo 35 žena prošle godine. Tako to gledaju političari. Niko ne shvata nasilje nad ženama i nad decom kao prioritet. I da je to nešto što mora da bude zapravo kamen temeljac svake države i svakog zakona. Kamen temeljac našeg zakonodavstva i našeg sudstva treba da bude borba protiv nasilja nad ženama i nad decom i nad starijim osobama. U principu, ja sam protiv svakog nasilja, ali prvenstveno trebamo zaštititi žene i decu, jer one su kamen temeljac ne samo porodice, nego države. Jer ako država ima ministarstvo za porodicu, to treba da bude glavni plan tog ministarstva. Borba protiv nasilja nad ženama i nad decom. I tu nema nikakvih prigovora i nema nikakvih opravdanja u smislu da je prioritet nešto drugo. Socijalni program i borba protiv nasilja nad ženama i nad decom treba da bude stav broj 1 u svakoj normalnoj državi. A smatram da Srbija jednog dana će se probuditi iz noćne more i da će početi da živi jedan normalni život. A bez takvog programa bolje i da se ne budi iz noćne more. Sada, izlazak Gabora iz zatvora za njegovu ženu je bila zapravo noćna mora, jer ona nije imala gde, nego da ostane u njegovoj kući, da ga viđa svakog dana. To je mala kuća, podeljena je ona na 2 dela, u smislu ja koristim sa detetom ovaj deo kuće, ti koristiš ovaj deo od kuće. To je najverovatnije uradila socijalna služba, ali zajedničko je kupatilo. Oni se viđaju svakog dana. Gabor odlazi da radi tamo na nekim poljoprivrednim imanjima, jer dok je bio u zatvoru, najverovatnije preko advokata, je insistirao da se proda veći deo njegovog imanja kako bi se izdržavao na kantini, da bi kupovao cigarete, kafu i šta mu treba, jer on jeste bio privilegovan u smislu da nije sa opasnim kriminalcima na bloku, ali je kafu i cigarete morao da kupi na kantini za novac. A pošto nije imao nikakvog primanja, nije mu niko slao novac, on je preko svog advokata prodao uglavnom najveći deo svoje zemlje koju je posjedovao u ličnom posedu. Ostala je ta kuća, međutim u kući je sada supruga, u kući je njihov zajednički sin koji je i dalje maloletan, supruga i dalje nema siguran posao, ona se brine o jednoj starici, jer i dalje je to njen glavni izvor prihoda, briga o nemoćnim licima, i dobije ona neki novac za to, jedva krpi kraj s krajem, ali glavna noćna mora je dolazak supruga u kuću. I oni susreti kada on izlazi iz kupatila ili kad ona treba da uđe, da li će se videti, neće se videti, mislim strašna priča. A uvek se to nekako namesti da se sretnu. Sada, godinu dana je trajao taj pakao, po nekim pričama komšija, koje su oni ispričali, ne samo ono rekla kazala po tim mestima gdje se sastaju komšije, ono po Vojvođanskoj ravnici, po tim klupicama na trotoaru. Komšije su to ispričale i za novine, kao što su Novosti, kao što su Kurir, kao što su Blic i neke druge. Ispričale su komšije da su one često čule svađu, pa bogami i lomljavinu stvari iz ove kuće, i pretpostavljali su da Gabor
tuče Andreju. I najverovatnije se to i dešavalo. Međutim, nesrećna Andreja, ja ne znam zašto nije to odmah prijavljivala policiji, ona je godinu dana, ko zna koliko batina prećutala, iz straha najverovatnije da je ovaj ne bi izbacio iz kuće, a da dete, pošto ona nema stalni posao, nema ni svoju adresu boravišta drugu, znači nema stan gdje bi otišla sa detetom, plašila se da dete ne ode u dom, a kasnije možda u hraniteljsku porodicu. I sada majke ko majke, za njih je to najveći šok da žive sa tim saznanjem da sutra možda njihovo dete postane član neke sasvim druge porodice, jer ona ne može da se brine generalno o tom detetu, jer nema stalni posao, nema stan koji je država trebala da obezbedi samohranoj majci. Nalazi se sa svojim maltene dželatom, sa čovekom koji je silovao njihovo zajedničko dete. Šta ta žena može da očekuje od takvog supruga da sutra uradi njoj? Možda ona živi u strahu da on ne siluje i njihovog zajedničkog sina. Ko zna šta je ovaj sve radio po zatvoru dok je izdržavao tamo kaznu. Normalno je da očekuje neko zlo. Savjetovala se ona najverovatnije i sa svojim prijateljicama, možda i sa nekim advokatom, ali za advokata treba dosta novca. Žalila se ona i u socijalnoj službi, sigurno više puta, u smislu da ima strah od svog supruga, da se boji za dete. I socijalna služba je njoj uvek savjetovala, pa dobro, dođi sa detetom u sigurnu kuću. Jer odlazak u sigurnu kuću za Andreju je predstavljao veliku neizvesnost. Jer plašila se upravo da ta ista socijalna služba ne donese odluku da dete ode u hraniteljsku porodicu. A šta ćemo sa Andrejom? Gdje ćemo nju posle sigurne kuće? Da ode na ulicu? Ta žena nema stalni posao, čime da se bavi? Prostitucijom? Ne znam kako socijalna služba razmišlja da treba da reši problem tih žena. U stvari, najverovatnije da ne može da ga reši u većini slučajeva nikako, jer treba da postoji posebni budžet za te stvari. Treba i za te socijalne službe da stoji država i da kaže mi raspolažemo budžetom, kao što raspolažu budžetom da prave raznorazne aerodrome, autoputeve, stadione i ne znam šta već. Imamo znači novca da obezbedimo ovoj ženi tamo neku garsonjeru i sigurni posao u firmi gdje će imati platu, socijalnu zaštitu, odnosno zdravstvenu zaštitu, gdje će biti sigurna da neće dobiti sutra otkaz i gdje će biti sigurna da ne treba živeti u strahu, da li će me pozvati ova gospođa da radim još nedelju dana kod nje ili možda kaže ja sam razgovarala sa ćerkom, više mi nisi potrebna. Ova žena je iz straha morala da trpi svog dželata i da živi u kući svog dželata. I to tolerisanje ove situacije dovelo je do toga da krajem 2014. godine, u decembru mesecu, tačno godinu dana posle Gaborovog izlaska iz zatvora, ta svađa eskalira prvo u jedno strašno nasilje koje se završilo strašnim batinama, gdje je Gabor maltene unakazio Andreju od šamaranja i od udaraca pesnicama, jer je kod nje u posetu došao jedan komšija kome je ona skuvala kafu. I Gabor je pomislio da je taj čovek zapravo Andrejin ljubavnik. Jer policija kaže da ona za taj slučaj nije znala, mada novinari kažu da je Andreja prijavila slučaj odmah policiji još u subotu i da je policija došla i privela Gabora i da su ga zadržali sve do ponedeljka ujutru u pritvoru. 48 sati su ga zadržali u pritvoru, koliko je zakonski rok, a onda su ga odveli kod tužioca. Međutim, tužilac je odlučio da Gabor bude pušten na slobodu i da sa slobode traje sudski spor u vezi ovog događaja, odnosno nasilja u porodici. S obzirom da je ovaj čovjek bio i u zatvoru zbog teškog nasilja u porodici, jer on je izvršio najteži oblik nasilja u porodici, silovanje sopstvenog deteta.
Samo ubistvo može da bude strašniji čin nasilja u porodici od silovanja. I nije mi jasno kako tužilaštvo nije donelo odluku da se Gaboru odmah odredi pritvor do 30 dana, a kasnije da se produžava do suđenja i do presude. Policija kaže da oni za taj slučaj nisu znali sve dok im socijalna služba nije javila da je u sredu zvala Andreja socijalnu službu i da je prijavila radnici socijalne službe u svom mestu da ju je suprug pretukao. I onda je radnica socijalne službe o svemu obavestila policiju i policija je odlučila da u četvrtak u ranim jutarnjim časovima ode do njihove porodične kuće i da obave informativni razgovor i sa Gaborom i sa Andrejom. I to su i uradili. U četvrtak ujutru u 9 časova policija je zazvonila na vrata njihove kuće. Pošto niko nije se pojavljivao, jedan od policajaca je pritisnuo kvaku od ulaznih vrata, vrata su bila otključana i policajci su ušli unutra. Na njihovo opšte zaprepašćenje videli su tamo kako čovek sedi na krevetu, potpuno odsutan, malte ne kao da je pao u neki delirijum, krvavih ruku do lakata, sedi na krevetu i gleda u telo svoje mrtve žene koje je ležalo na podu. I pored tela je bio nož kojim je izvršeno krivično delo ubistva. Policija je odmah Gabora vezala, sprovela ga je u SUP radi uzimanja izjave. Gabor je tamo rekao da ga je žena iznervirala i da je on morao da je ubije kuhinskim nožem, što je uradio. Tužilaštvo je naložilo obdukciju, ustanovili su da je nesrećna žena usmrćena sa 8 uboda u predelu vrata i grudi. Na samom licu mesta je izdahnula, za nju nije bilo spasa. Policija je obavila razgovor i sa komšijama. Komšije su rekli da su one tog dana čule svađu između Gabora i Andreje i da je navodno svađa izbila, kako su oni čuli, zato što je ona presolila čorbu. Ne znam kakvu je čorbu ona njemu trebala da kuva i da soli i da biberi, jer zapravo oni više i nisu bili u braku. I kakve je ona obaveze imala prema njemu da mu sprema hranu? To mi nije baš malo jasno. Ali također su razgovor obavili i novinari sa komšijama, koje su rekle novinarima da su upravo oni zvali policiju, a ne socijalna služba. I sada nekada komšije znaju malo i da preuveličaju stvari i da pričaju nešto malo što je onako podgrejano i maštom, i možda su oni, vodeći se svojom maštom, zapravo rekle da eto, svađa je nastala zbog čorbe i da su oni pozvali policiju, da je Gabor bio i u subotu još uhapšen zbog nasilja u porodici koje je izvršio nad Andrejom i da je tamo zadržan 2 dana. E sada, ako komšije daju sebi za maštu ovo u vezi čorbe, možda daju sebi pravo da maštaju i oko privođenja Gabora od strane policije, jer policija kaže da Gabor nije bio priveden niti prijavljivan od strane njegove bivše supruge Andreje zbog nasilja. Jer kako su i sami rekli da smo ga mi bili priveli i da smo ga zadržali 48 sati pa pustili, a on već odmah sutra dan ubije svoju suprugu, mi bismo snosili deo krivice. I ne samo mi, nego i tužilaštvo. E, šta je ovde istina? Da li verovati policiji ili komšijama? Ajde da poverujemo policiji. Jer nijedan normalan policajac kome sada neka žena prijavi: tuče me muž, on je bio u zatvoru zato što je silovao našu ćerku i tome slično, ne bi dozvolio sebi takav luksuz da privede takvu osobu, odnosno da ga ne privede. A svi mi znamo da policija, koliko god da se drži po strani da ne utiče na sud i na sudstvo, uvek je itekako u dobroj saradnji sa tužilaštvom. Jer je policija ta koja je glavni hranilac tužilaštva i sudstva dokazima. I samo na jednu, ne molbu, nego preporuku da se tom licu odredi za svaki slučaj pritvor od 30 dana, tužilaštvo bi to uradilo. I iz tog razloga
Ja ne verujem da je u ovom gradu policija radila tako amaterski i da je odlučila da bivšeg silovatelja pusti kući posle prebijanja supruge. Prosto ne mogu to da verujem i odlučio sam da verujem u iskaz koji je za novine, konkretno za Novosti, za Kurir, za Blic dala policija. Znači da njima niko nije prijavio nasilje nad Andrejom. Ja lično mislim da je ovaj slučaj živi primer kako znaju institucije da zakažu. Pre svega, da je ovoj ženi obezbeđen samo sigurni posao, ona ne bi čekala dželata svog deteta u njegovoj kući i bila bi sada živa. I svaka priča bi išla drugim tokom. I zato, drage dame, ako ne daj Bože imate sličan primer u svom životu, sličan slučaj, ne daj Bože vama da se to dešava, nego nekoj vašoj prijateljici, dajte joj savet da svakako ode u sigurnu kuću. Barem će na neki način biti zaštićena od socijalne službe i od zakona. Pa čak i po cenu da dete ode u sigurnu kuću ili na starateljstvo u nekoj porodici. Jer molim vas, nemojte živeti u zajednici sa dželatom sopstvene dece. Bez obzira da li ste ga voleli nekada ili iz ne znam kog razloga ušli u brak sa njim. Čovek koji je spreman da obljubi sopstvenu ćerku, taj je spreman da vas sve skupa ubije i spali. I dok je živ, krivit će sve vas što ste jednog dana eto postojali i što je morao zbog neke svoje časti, zbog nekog svog ega da ubije svoju bivšu ženu, majku njegove dece, jer njegov ego ne može da podnese presoljenu čorbu. Zamislite, ova jadna žena Andreja sa kakvim čovekom je stvarala porodicu i kome je rađala decu. A država mora da počne da vodi računa da ima i neke posebne budžete. Inače, dečak je ušao ne u hraniteljsku porodicu, nego kod najbližih rođaka od Andreje do njegovog punoletstva. Kao što sam rekao, ćerka je već uveliko udata i živi daleko od svog mesta gde je rođena, a Gabor je osuđen na višedecenijsku kaznu zatvora. Tako da je čorba zaista bila i preslana i previše kisela za sve u ovoj porodici, a najviše za nesrećnu Andreju i za njenu decu. I u ovom slučaju nemam šta više reći, osim ono zbog čega sam i pokrenuo ovaj celi projekat, a to je stop nasilju nad ženama. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.